Kompletna šema kako je Klik mafija na čelu sa načelnikom UBI-a obmanula čitaoci i oglašivače u Srbiji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova priveli su programere Nebojšu Arnauta i Gorana Radulovića, odgovorna lica u firmi Ora Connect. Oni su priznali krivično delo. A krivično delo je zapravo to što su oni saopštili, između ostalog, detalje velike prevere pojedinih domaćih medijskih portala koji su prikazivali veću posjećenost korisnika nego što je to stvarno bio slučaj. Na taj način slagali čitaoce i za milionske iznose prevarili oglašivače koji su im davali novac, verujući im da stvarno imaju toliku posetu koju su prikazivali. Šta se tačno, o čemu se zapravo ovde radi i šta je ovde krivično ovde delo? Ovde su ovde i fotografije. Da, danas Srpski Telegraf o tome naravno piše. Blaža Marković i Dejan Milutinović ovoga jutra sa nama na ovu temu. Dobro jutro, dobrodošli sad zvanično. Nisam onom pravnik, samo nisam dovoljno da kompetentan, kao što bi neki od advokata ovde reklo šta je to esencija krivičnog dela, ali mislim da njihova priznanja ovde neće ništa znači, to je neko novo. Da, oni su priznali krivično delo. Pa oni su priznali zato što su priznali da neće biti kažnjeni ili tako ili dobiti nanoglicu. Ono što se radi da ti oglašivači koji su, to su ono tipa 2-3 miliona pratila, doveće sad sve u pitanju i naše estradne umetnike u neki nezgodan položaj. Da su ti pregledi fiktivni, da se trguje. Evo, ja sam na svome primjeru imao, recimo, da su od 10.000 pratilaca kao mlad pokret, novi ljudi, nova snaga Srbije, tražili su mi 20.000 evra, recimo, da mi daju kontakt. Čekaj, možda platiš da budeš najpopularniji u Srbiji? Pa mogu da platim, evo, recimo, do 50.000 evra, 50.000 se kreće 3-5 miliona ljudi i sad... Čekaj, ja ako platim, ja sam popularniji od Bregovića i od... Vi ne morate, Marića, vi ne morate, Mariću sigurno ne morate, vi ste dovoljno i Katarina, vi ste u vašoj struci već 10 miliona. Ja htio da pobedim i Čovića i Bregovića. Ali teško. To ambicija, Mariću, priznajte. Koliko to košta? Tim ljudima. Sljedeća emisija na Markani. Zdravka Čovića i te gigante koji su dugo godina, ali recimo pojavi se neka nova niko nije čuo za nju i ona je najviše. Odjednom ima 3-4 miliona pratioca, takih, to je taj njihovi, to su ti njihovi ljudi, ali oni su svesno ušli u tu priču. E sad ćemo vidjeti šta će se dešavati, da li će oni oglašivači njih tereti. O tome se radi. Vidjet ćemo ko je od tih oglašivača... Jer oni zapravo nisu, da pojasnimo našim gledaocima, oglašivači zapravo nisu dobili ono što su kupili. Izvini Katarina, molim te, vidjet ćemo ko je od ovih medija, ko je to krenuo, zašto je to svega... Sad kad se otvori neko delo, tu će se i zatvoriti, reći pa zašto bi mi sada to delili? Zašto? Ako su neke novine prodavane više od onoga što ima pratilaca i tako dalje, oglašivač, onaj, ja želim da se oglasim, recimo, u Blicu. Dobro. Ja to, on kaže, to košta toliko i toliko, zato što je naše dvoje. Tako je. E, to je čitava priča i u tome se... Ali, to je neko novo krivično delo što će teško biti... Govorimo se, evo, mi iz medija znamo, prave se neke liste, te ne znam, 18-49, jer nisu zadovoljni koliko neku televiziju, ko gleda na to tau, pa se na osnovu toga uzimaju reklame, pa ovi koji dobiju reklame mora da vrate marketiče. Oko toga ima dosta mafije. Pa jeste mafija, ali nema krivičnog dela. Sve je to svesno uredno. Jer to je kao biznis. To može da bude kao biznis. A jeste biznis. Ako je prevara, kaže, to je stvar biznisa. A to je interesantno. Evo, 11 medija je kupovala lažne ove fiktivne korisnike, to je Klikove, pa to je ovo šema prevare. Rekao bi da je brojka već. Mariću, nismo se bavili ovim, nema happy-a ovde. Mi to na čisto, crno na belo. Pa mi pošteni, pa... Mi pošteni, pa najgore prođemo. Pa najgore, je tako. Kako to bi se bivao? Evo, rećemo, ove televizije, ljudi ne znaju, ove televizije koje su isto nacionalne kao mi, oni dobiju i od države i od oglašivača 10 puta, ne
10% ili 100%. 10 puta više od nas. Jako smo mi gledani od njih, ali tu ništa nam ne koriste. Ali brojke pokazuju. Sada, Dene, moram da vas pitam, kada se samo pogledamo u kakvom vremenu živimo, digitalne, digitalizacija, društvene mreže, sve je to posto. Danas je hvala zanimanje... Hvala Bogu, ne živim u tom svijetu. Zanimanje je danas biti influencer. Dakle, to se sada, to je moj posao. Pa ovo je u delatnosti tih influencera, da kažem, digitalnog marketinga, koji prelazi u neke nedozvoljene postupke koje su zakonom zabranjene. Primjer radi prevarne reke radnje, kao što su stvaranje nekih lažnih... Čekaj, kakvi su influenceri? Oni su popularni, nemaju profesiju i sve im daju za džabe. I još im plaća. Je li to prevara? Da se razumemo kada kažu lažni pratioci. Ima slobodnog vremena i koji ima malo više umeća ili kreativnosti na mreži. Na slobodnog vremena to je posao Dejane. Pa da. To je jednostavno tako. Čekaj, ti odeš u restoran i tebi plati što si došao u restoran. Otprilike. Odeš u butik, uzmeš sve šta ti treba, najskuplju garderobu i ti uzmeš džabe i još ti dodaju. Odete pa evo, zato recimo u keramiku. To je tanka granica, to je tanka granica. Uglavnom se svodi na to, na privatnu prijavu. Na privatnu tužbu ili prijavu. Pa influencer je sam svoj gazda, ali dobro, medijske kuće... A čega, nije to krivično delo? Kako, recimo, znaju da prave lažne profile, da sa lepim devojkama ili sa nekim stvarima, da bi se prihvatilo što više, recimo, pratilaca ili prijatelja, nakon toga se prodaje taj profil, pa se na kraju to koristi za neku firmu i tako dalje. Oni su, kaže, priznali krivično delo, a ne postoji krivično delo. Pa generalno postoji kao prevara u poslovanju, koje krivični zakon, evo tu je 223, koja za ovaj iznos oko preko 1,5 milion dinara dobiti, može da, odnosno koja se ostvarila na prevarni način, kroz poslovanje može da završi recimo odgovorno lice od 2 do 12 godina. Radi se samo zatvora, plus ovde se sada radi plus novčano. Izvini, molim te što ti se, ali ako radimo ovde, ako sada pričamo oko dobiti, pare u svakom slučaju moraju da imaju neko poreklo. A sad, ako se ovome gospodinu Pavloviću našli 2 miliona ili sef od 2 miliona... Dobro, evo, dugo si radi u policiji. Prirodno je da svaki policajac u Srbiji ima kuću u Marbelji, na Ibici. Nije prirodno, naravno, nije prirodno. Ja bih voleo da imam bilo šta na mene, na moje ime i na moje masa njih su još uvijek postane. Ako nemate, onda nisam kandidat. A nema svaki policajac kuću negde u Španiji. Pazite. Ako oni najgori, makar u Crnoj Gori. Možda na slici nekoj razglednici. Dajte, mora se, to je ono pranje para i da vidimo poreklo novaca, konačno. To ćemo da vidimo sada. A ko ćemo li vidjeti? A vidite, ako krene od njega, onda će morati od svih da vidimo poreklo para odakle ime. Pa to što sam ja izašao na poligraf tamo na bilo koje načine, možda me pita, Blažo, za koga navijaš, jesi Zvezdaš, ja kažem Partizanac, ono pokaže i ne laže. Znači, zavisi ko postavlja pitanje. Ja mislim da bi pao i na tom pitanju. Za koga navijaš? Pa, ali evo, šta kaže? Govorim u sportu, ne govorim nigde drugde, nemoj me teraš jamo. To je tako podješen taj poligraf. Da padaš garantovano iza na Zvezdi i Partizan. Pa vidi, to je danas teško, ali ozbiljno vam kažem, znači, zavisi sve ko taj ma ispituje. Znači, najmjerodavniji ima, Mađari su već uvoli taj 99,9% dođe iz inostranstva, iz Evropola. E, tako sad u Crnoj Gori rade Evropol, potpisali su sa Evropola. Zašto je ovo Mariću da ne kažu, će Crnogorci možda do kraja godine biti u Evropskoj uniji i onda dođe... To je Brukajić vamota da prime Albaniju u Crnu Goru. To se već... Da mafijaške države mogu da budu primljene, a da eto Srbija... Nismo kandidati. A mi smo, ne za šta nismo uradili. Ne, pošteno pa. Evo, kažem lepo to, ne znam, evo. Nije, ono, niko se od rada nije obogatio, bolje ovaj virtualni svet, influenceri. A to je ono današnje što smo dosta puta pričali kada smo pričali o nekom vaspitanju, što se kaže, ne kaže se više ukrao ili nego se snašao. Tako da ovo i danas se svi ali da je postala društvena vrednost. Ali u suštini sve je sad dovedeno u pitanje. Šta je tačno dovedeno u pitanje? Influenceri, svi su oni dovedi, ja imam pratilaca 2 miliona, 3. Nije li to davno dovedeno u pitanje, ali niko za to nije mario? Evo, mi, ja kao ja, na neki način vodim i pokret, vodim sindikat za sada. Ja i ovo gostovanje, naravno, iskoristim priliku Katarina, vi, Marić. Dobro, pa znajte, ja mogu, da, znajte. Čeka se tvoja reći. I sad ja mogu najviše od 50 do 100
ljudi da me vide na Facebook. Facebook mi traži da ja platim da bi bila povećana to na vidljivost i tako dalje. Možda da mi da klikne na neki 200. Šta bi ja trebao u ovom trenutku da uradim? Da se sad počnem skidati go da bi to bi izazvalo bi negde pažnje. Mnogi to rade. Ali pazite, to je mnogi rade. Ali to je nešto što bi opet morao ja da platim da bi me opet, ili da protrčim grob. Em platite, em se skinete. Evo, recimo, ja sam pričao, zastucan čovjek starog kola i kad sam birao voditeljke koji će sa mnom raditi ovu emisiju, ja sam tražio da one prođu poligraf. I dve, tri su pale na poligrafu i prva koja je prošla na poligrafu je Katarina. A na koje pitanje samo mi recite? Pa, pre nego što si počeo ovdje da radiš... Na koje pitanje na poligrafu? Jer nisam dozvolio da lažu narod, a da sede pored mene. Aha, mi se to pratio i o čemu. Ali ti si prošao. Pa, onda će ljudi smeju, pa kaže, ona je naivna. Ne, ali Marić... Zato je i prošao. Kaže, ove koje su otišle od tebe, Mariću, da koje malo, su pale na poligrafu... Mariću, da sam malo mudrija, verovatno ne bi se hvala ovdje. Ti si formirao pitanja poligrafiste. Ili priprema regula proverena. Šta si rekao? Da li obožavaš Marića kao novinara, kao ličnost ili tako da, ili ga ne obožavaš? Sve su rekao da i pale. Ja rekla ne i prošla. I ona kaže, ova je iskrena. Znate koji je nama poligraf najvažniji kada govorimo o realnoj situaciji? Zato sam si našalila malo pre da ćemo Marića jednom prilikom da na jednoj tezgi držimo, to jest da vodimo jutarnji program. E, to je pravi poligraf. Kada prođete na pijacu, pa kada ljudi sve čuju i kažu, ako prođete kroz taj poligraf, onda ste prošli. Ako vi imate 2 miliona pratioca i idete i niko vas nigde ne zarede. Pazite sada, uzmimo sada neku nepoznatu estradnu umetnicu, pevačicu i kaže ima 3 miliona pregleda. A pazi, gde njen dok? Jako njenu pesmu niko nije čuo. Da, ona dođe na Zlatibor i kaže, ja imam, ono me poslodavcu, ja imam 3 miliona pratioca, moj se pesma. Košta, sve, evo, izvolite, sve regularno. Znači, nema tu prilu. Ja sam bio šokiran, došao je direktor Croatia Recordsa i kad mi je pričao koliko pevači uzimaju za te tezge po moru, Dalmacije. I kaže, ja saznao da je skuplja Sandra Afrika od Severine. Ja nisam mogao da veram. Sandra Afrika. Pa to nam je kao sad... I onda Bregović kaže, super su joj pesme. Ja ne mogu da veram. Šta priča? Pa kaže, ja sam i pisao za Severinu, ali bolje su pesme Sanja. Sandra Afrika. Kako? Pisao za jednu i za drugu. Dobro jutro, jedan nasmejeno jutro, ali... Dobro, za promjenu malo i da se nasmejemo. Ja pričam, čovjek, treba se zamisliti i se smeje. Ne, lakše je, sigurnije da se smejemo. Dobro, Manić je jako zanimljiv zato što priča o paradoksima i onda on više značenje... Ne može ga nikako policija da ga uhvati. To je poenta čitave, to je njegova bistrina. Ali hoću da vam kažem, upravo što smo mi nasmejali se u vezi, tako je ovo krivično delo za smejanje. Ali ćemo znati da neće oni apsolutno odgovarati. Jedino za ovo da vidimo koliko je para. Stigao mi je iz Zagreba moj dosje iz Zagrebačka. 560 strana. I sad baš je bio mlad dečko tamo. Oni mene saslušaju. I ja sam bio oduševljen kako sam se držao pred neprijateljskom policijom. Imao sam 20 nešto godina. Ja ću možda i to i daš tamo. Marišu, lako je vama. Tad si bio neprijateljska. Tad su bili prijateljski. Ne, oni su bile neprijateljski. A dobro, to je sada. Meni je svaka, izvini, poštovanje, ali meni u to vreme, ja sam bio narodni neprijateljski, meni je svaka policija bila neprijateljska. I Zagrebačka, i Beograd. Za svaki slučaj. Za svaki slučaj. Kažu, ko laže mora da ima dobro pamćenje. Mariću je lako, jer on sve što govori, zapravo govori šta misli, šta zna i šta vidi. Mnogi misle da je to šala komika, jel, ovog budi nas ujutru da se budemo raspoloženi. Mene moja supruga Vesna Radosinović obučava. Kaže, ti uopšte ne umeš da lažeš. Ja kažem... Pa šta će mi? Kaže, to su glupo. Jer kaže, ja govorim samo istinu, i niko mi ne veruje. I niko ti ne veruje. Mislim da se šala. Kada sada, hajde da zaključimo, pošto imamo još minut do vesti. Čekaj, hoće li ovi ljudi završiti u zatvoru? Jel vi imate te titule u policiji grof? Ovaj je grof izbijen.
Jer daju mu, kad uzme milione, onda to su novinski nastupi. Ovaj, to su pobudi ima toliko. Da. Pa dobro, vidite da vam kažem, ovaj, ostaće mu neki deo para za neki deo... Čije, hoće on da se... Ovaj, misliš, izvršiti samoubistvo? Pa neće. Pa zavisi koliko je dobit napravio. Možda će mu ostati nešto. Da, možda će ostati, možda će pojačati funkciju i to ide. Da, pa znate kako kadriranje... Nije ništa sada sporno. Ove, ali je dobro da je, dobro je da se BIA počela i policija, da na neki način policija je počela da radi svoj deo posla. Isto tako i iz BIA čiste, čiste svoje redove, ali ovaj, da bi bilo sve to čisto, pazite da vam kažem, meni je vrlo interesantno ovo, ajmo sad da ozbiljimo situaciju, da. Ovo je vrlo ozbiljna stvar, jer za nekoga da pumpaš njegovu ličnost, da je on sad ima 10 yes. miliona pratilaca i tako dalje, to je velika stvar. U stvari, njihovi su pratilici, koji ovo je moj 50-100 ljudi. Evo jedan naravučenje, imam mnogo prijateljica među ovim starovetama i ljudi devojkama najstarijih zanata i kaže mi poštene žene nemamo šanse da pored nešto zaradimo nešto. Pored ovih pevačica. Tako i žale mi se mnogi kriminalci. Kaže, mi ne možemo nikako ništa da marnemo od ovih policajaca. Jer oni su pre nas. Svako svoju brigu vodim. To je živa istina. E, dobro. Ništa, pratimo ovaj slučaj, pa ćemo vidjeti šta se dešava sa Klik Mafijom i šta, kakav će biti epilog. Hvala najlepše što ste ovoga jutra bili sa nama.